pridi izađe, da, bre. Si me komentarisala, kad... Je, sam nije. Komentarisala sam te, šta je problem? Šta imaš ti, koji problem ti? Boli me ovo, ko je krivi za žarce? Ne, ja sam rekao, alo, reka sam nebitno, da li mi je ovo, da li ona krivi ili si ti? Bitno mi je, ma šta bi ti, koga mi ti više? Koga, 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 jedna. Nakazali. Zbog tebe, glupačo, bre. Ti si najduža osoba ikada, bre. Seljanko. Eto, seljanka. Ti si glupača i seljanka. Znači, glupača i seljanka. Te kombinacije vrlo, vrlo divne. Pa jedva čekao da skoči neko da me da skoči. Iskuliraj! Klošarka jedna, kloša. Alo, meni je bilo vrlo drago i to me prebije. Ali ja ti kažem zbog tebe i zbog nje. Prvenstveno zbog nje. Prvenstveno zbog nje. Zato neće bude spaliti. Mene ne zanima tvoje mišljenje. Što si okrećaš kao ti imaš muda odmah kad jadna skočila mene? Nećeš ti imaš za stolu? Radnica jadna. Slušaj me, ne tučem se, nisam saljan kako ona. Slušaj me, rekla sam i njoj i tebi, ne, da prekinete. Meni, krenula je da, zato što si krenula da provociraš, znaš da bi te polonila, nisi brate. Nisi bila tu da vidiš da sam ja krenula da provociram. Alo, bila sam tu, no stop je provociraš. Nisam od početka bila tu. Nisam od...